Jutarnji program na studiju B kao svoj integralni deo svakog radnog jutra ima prelistavanje. Prelistavanja su sve veći izazov zato što smo obično ranije imali jednu konkretnu temu, na primer, nešto kaže Milanović, nešto kaže Dodik, nešto kaže Biden, nešto kaže, ja smem da kažem, Putin, i onda mi to kao analiziramo. Međutim, mnogo se promenilo u prelistavanju u poslednjih par meseci, od kako je počeo rat u Ukrajini, u stvari dva meseca, tri, mi već više ne znamo kako pre da krenemo, da pristupimo o ovoj temi. Bilo je super jednostavno dok su bili, na primjer, izbori. Šta sad da kažete? Pao je Azovstalj. Pre pola sata su Švedska i Finska podnele zahtev za učlanjenje u NATO. Mi imamo lažne dojave o bombama. Ne znam gde ćemo pre. Darko Bradović, Centar za strateške analize. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. I naša Irina Veljković, dobro jutro. Poslednja vest jeste da su Švedska i Finska podnele zvanično, formalno taj zahtev. Da li idu dobrim putem ili ne? Pa oni smatraju da idu. 70% podrške javnosti je za članstvo u NATO-u. Međutim, ovo vam je dobro pitanje, jer isto to je pitani su švedski liberali. Kad su im novinari rekli, čekajte bre ljudi, vi celu politiku zasnivate na neutralnosti van NATO-a i tako dalje, kako ste vi to preko noći promenili? I onda je odgovor usledio, pa i bezbednost Evrope se preko noći promenila i mi više ne smatramo da je neutralan status dovoljna garancija za onu državu skandinavskog blagostanja, kako se to naziva, i naročito Finska. I sada oni kažu, ukoliko mi ne pristupimo NATO-u, mi ne možda nećemo biti u mogućnosti da sačuvamo onakav život kakav smo do sada imali. To je narativ kampanje koji je, dakle, prisutan pre svega u Finskoj i u Švedskoj. Međutim, ovde je jedna druga stvar po sredi. Neutralnost je nestala iz Evrope, iščezla je tog 24. februara, nestala zauvek, i tog trenutka su države shvatile da, na primjer, zašto nije napadnuta Estonija, Letonija, Litvanija, nego je napadnuta Ukrajina. Pa upravo zato što Ukrajina nije bila ni članica Evropske unije, ni članica NATO-a. I to je došlo do jednog redefinisanja. Ljudi često govore o dva bloka, ja mislim da nema dva bloka, da su dva bloka nestala 1991. godine na Božić, a da zapravo sada imamo jedan blok i sa druge strane imamo nezavisne, dakle, aktere, Rusiju, Kinu, Iran, Indiju, Brazil, Južnu Afričku Republiku, i da zapravo ti akteri pokušavaju neku saradnju oko sebe da naprave, međutim oni su daleko od bloka. I upravo zato kažem, nema blokovske podele, jer blokovska podela bi bila povoljnija za današnji svet, pre svega za bezbednost, za ekonomiju. U ovom slučaju mi imamo, dakle, Evropu koja čvrsto stoji i kaže ovo što Rusija radi je opasno za sve nas, i imate Rusiju koja kaže mi se branimo zbog svega ovoga. E sad, više pitanja hoću da ti postavim. Rekao si Finska i Švedska, politika neutralnosti, a svo ovo vreme zvanično, mislim, ili nezvanično, kako god hoćemo, podržavali su politiku Evropske unije i NATO, i u političkom i u vojnom, osim što zvanično nisu slali avione. Druga stvar, koliki je uticaj Turske i Erdogana, koji kaže da neće, ne da, Švedskoj, Finskoj, vidimo da delegacija danas treba da doputuje u Tursku. I treća stvar, kad si rekao da neutralnost ne pije vodu, da li je to znak da i taj pritisak na Srbiju, mi kao neutralna, vojno neutralna zemlja, moramo da dođemo u situaciju da se opredeli? To i jeste suština, lepo ste rekli, vojno neutralna zemlja. Srbija, dakle, vodi politiku nesvrstavanja u vojne saveze. Ali Finska i Švedska su vojno neutralne, je li tako? Tako je. Bile do malo pre. Istu tu politiku su one vodile, međutim, kao članice Evropske unije, one nisu bile političke i neutralne. I evo, dozvolite slikovito da objasnim. Ja sam savršeno pristrasno neutralan da žene trebaju da voze automobile, da žene trebaju da imaju pravo glasa. Ja sam savršeno pristrasno neutralan da ljudi moraju da rade za svoju platu, za svoju naknadu, a ne da rade na nekoj eksploataciji. Ja sam savršeno pristrasno neutralan da svako dete treba da ima jednaku šansu u životu. Ali to je ta suština švedske i finske neutralnosti. Oni su savršeno pristrasno neutralni kada je reč, dakle, o demokratskim vrednostima, o ekonomskom razvoju, i to je ta pripadnost kao članica
evropskog, dakle, kluba, odnosno Evropske unije, gde ravnopravno odlučuju. Ono gde su oni napravili razliku i što je jasna razlika koja se često podvaljuje Srbiji, ne možete biti vojno neutralni ako ste članica Evropske unije. Mm-hmm. Naprotiv, mi možemo, jer to je i Irska, i Malta nije članica NATO-a, ni Kipar nije članica NATO-a, ni Austrija nije članica NATO-a. Dakle, jednostavno, jedno je, dakle, politički blok koji vi prihvatate zbog određenih koristi koje imate, a sasvim nešto drugo je da li ćete vi da pošaljete, na primjer, trupe u Afganistan ili u Irak, kad je pukla bomba u Španiji, pokupili su se, dakle, iz Iraka i rekli su to nije više u našem interesu da mi budemo tamo. Ista stvar je bila i sa Afganistanom, kad su krenuli da stižu kopčezi, kad je krenuo stiže pritisak, opasnost od terorizma, mnoge države su se povukle, ostali su Amerikanci, ostali su Britanci i nešto malo Nemaca. I 7 Crnogoraca, da ih ne zaboravimo, jel? A i to je taj koncept junački. Da. To je taj koncept neutralnosti. U ovom slučaju sada, kada govorimo o Finskoj i Švedskoj, Finska je model neutralnosti u odnosu na Rusiju kao suseda mogla da održava. I održavala je, dakle, od Zimskog rata, kada su se Rusi loše proveli, pa kasnije je Finska, dakle, prišla saveznicima i uspela je u hladnoratovskoj podeli da održava takav status, jer i samoj Sovjetskom savezu, odnosno Rusiji, nije bilo u interesu, jer su nuklearne bojeve glave bile na 100 km jedne od drugih, da, dakle, ugrožava neutralne zemlje. I to je bio, da kažemo, i formalan i džentlmenski dogovor. Izvinjavam se, imamo neki tehnički problem na ekranu. Tu smo ponovo, Darko. Gde su ti akteri prihvatili da je Finska neutralna, kao što su Švajcarska brda bila garancija Švajcarskoj da ima najdužu moguću vojnu neutralnost. I Švajcarska je dobar primjer, ali ni Švajcarska nije neutralna u odnosu, na primjer, na Rusiju i Ukrajinu. Ona je neutralna u odnosu na Nemačku i Srbiju, Srbiju i Francusku, Francusku i Nemačku i tako dalje i tako dalje. I upravo kažem, mislim da treba postoji otvorena debata da se izbjegne ne priča da Srbija treba da uđe u NATO ako odabere da nastavi svoj put, jer ja mislim da Srbija ne bira. Srbija samo nastavlja svojim putem evropskih integracija i zapravo ukoliko mi to nastavimo, treba objasniti građanima da to ne znači da ćemo mi sutra marširati pred Moskvom ili otkud znam da ćemo slati na oružanje. Ali mogu samo nešto da pokažem, pošto cela ta priča koju ste sad vas dvoje pokrenuli o vojnoj neutralnosti nema nikakve veze sa Moskvom. Dakle, to nije razlog za rat. Sad ćemo da vam pokažemo. Dakle, ta priča da se Rusija plaši NATO-a, evo gde pada u vodu. Bukvalno pada u vodu, u Beringovom moreu. Tako je. To je 2 kilometra razmaka između jednog američkog i jednog ruskog ostrva, Beringov moreus. Ovde je Rusija, ovde je NATO. Sva NATO sila koja postoji je samo 2 kilometra daleko od Rusije. Dakle, da hoće, da to hoće da stave na tas i da to bude predmet sukoba, pa zašto se Rusija ne plaši više ovde u Beringovom moreuzu? Što se plaši baš preko evropske zemlje? Ako se Amerika plaši ruskog totalitarizma, pa neka ga se plaši ovde, evo. Prve komšije, 2 kilometra razmaka. To je jako dobra digresija. Kako licemer je? Pa pogledajte, to je digresija. Tu im je NATO na samoj granici. I granica sa Norveškom, takođe, koja je osnivač NATO-a. A ovde je glavna suština. Rusija kaže, mi se u Ukrajini borimo protiv Amerikanaca, protiv NATO-a. Pa evo, gospodo, su Amerikanci, pa evo na granici. Što niste bacili atomsku bombu, na primjer, na Los Angeles, ako se branite od Amerikanaca? Na Aljasku. Sad ja moram da se umešam. Zašto napadate drugu najsiromašniju državu? Sad ja moram da se umešam, zato što je Sanja pokazala ovu sliku. Darko, suština cele priče, Sanja, nije sporno NATO granica. Ako je NATO problem, evo ga NATO, da kažemo ako neko nije vidio. Da. Najveći problem je Donbas i Lugansk. Jel' tako? Pa, pazite mi to. To je suština problema i Krim je bio problem. Nije bukvalno NATO, pa apropo ovo što je Sanja sad pokazivala, da je to stvarno tako, desilo bi se tu. Mogli su da se da. Pa, znači, ovo je reč o teritorijama za koje su potpisani. Darko, isto ti dobro znaš. Tako je, ali suštine... Ali nisu ispoštovani. Znači, ni jedan sporazum, kada se potpiše sa Evropskom unijom i potpiše se i sa Amerikom, jer mi evo vidimo da Vašingtonski sporazum uopšte nije niti primenjiv, niti više važi. Nažalost, desilo se što se desilo. I onda kakvu poruku šaljemo građanima? Sve što se dogovorimo sa Evropom, sve što potpišemo od Kumanovskog sporazuma, rezolucije 1244, Briselskog, pričam konkretno o našoj zemlji, da ne pričam drugim državama koje su potpisivale sporazume, da li se jedan sporazum ispoštovao, a da nije bio u korist
puj pike ne važi. Kad nama odgovara, važi, kad ne odgovara, ne važi. Međunarodno pravo ne postoji. Moram da budemo vrlo jasni. Dakle, suština i minskih sporazuma i Donbasa i Krima je u tome da je Rusija, dakle, odabrala da zaustavi evropske integracije Ukrajine tako što će, dakle, razmestiti neregularne snage i zaglibiti Ukrajinu u jedan nedefinisani status i od nje napraviti, dakle, taosa prema celom Zapadu. A kasnije tek dolazi priča Ukrajine i NATO-a. Što se nas tiče, mi nismo postali siromašniji nakon Briselskog sporazuma. Mi smo završili godinu krize 2021. sa 4 milijarde stranih direktnih investicija. Za građane Srbije Briselski sporazum bio dobar izbor, dobar put kako, dakle, da Srbija opstane dok ne ojača, ne zaboravite, to je 2013. godina bila i upravo zbog toga govorimo, mi nismo potpisivali Moskovski sporazum, nego Vašingtonski i Briselski, jer jednostavno okvir u kome i Srbija funkcioniše, jasno je svima, dakle, nije više okvir u kome bi mogla ili Rusija ili Kina da kažu, mi želimo ovdje da budemo broker, dealer za određene aranžmane i dogovore. I ova agresija Rusija je pokazala da jednostavno Rusija više nije u poziciji, možda će neko reći da je bila u poziciji, da može da nam garantuje nacionalni interes i zaštitu, dakle, našeg pre svega nacionalnog opstanka, ali i ekonomskog opstanka. U slučaju Ukrajine mi vidimo jedan jasan obrazac da vi kada ne možete aktivnim merama, kada ne možete svojim marionetskim režimima da začuvate Ukrajinu u sferi uticaja, onda kažete, e, Ukrajini je NATO, Ukrajini su nacisti, ajmo sada mi malo da napanemo Ukrajinu. Vi tako vidite ruski narativ? Ja tako ga vidim jer slušam šta priča Zaharova, šta priča svi. Pogledajte sad, za Finsku kažu nije, kaže, Finska pretnja za Rusiju. Pa čekajte, Finska je vrlo ozbiljna armija, vrlo ozbiljna država. I ako oni kao članica NATO-a nisu pretnja, onda mi nije jasno kako Ukrajina koja ima svojih problema, korupcije, nezaposlenosti, katastrofa i P1, dakle, druga najsiromašnija država Evrope, je odjednom postala problem. Pa dobra, ali meni malo licemerno to. Ali problem je u tome što u Ukrajini živi dosta ruskog življa, naravno živi... Koliko? 26%. Četvrtina, da. Četvrtina ljudi. A mislim, ajde da pričamo o Krim kada je... O statusu ruske manjine u Ukrajini. Da li je to problem ili je NATO problem? Pošto je vrlo konfuzna cela ova priča. Mislim, mi imamo i medijske blokade. Da, mi imamo i medijske blokade i sve. Dakle, ako je NATO, evo sad smo pokazali, pošto možda neko ne zna kakva je mapa, pa neki idu tamo slobodno, da ne bi ovaj narod patio i da se ne bi razaralo sve ovo što se gradilo vekovima. I hvala na toj mapi. Pokazali ste celu suštinu, jer ako se branite od NATO-a, pa onda se branite od NATO-a na direktnoj granici. Dakle, ne možete se braniti i reći, evo sada, znate šta, ako Irina uradi ovo, ja ću Darku da uradim ono, a ja ne mogu da utičem na to šta će gospođa Irina da uradi. Da, ali Darko, očigledno da direktan sukob NATO, odnosno direktan sukob, to što Sanja pokazuje, Rusije i Amerike, to neće ni Rusija i Amerika, da. Jednostavno, ovo je na indirektan način sukob, a u stvari zvanično ili nezvanično, tako da je to prikrivanje, jer čini mi se da su oni svi i dalje u međusobnom kontaktu, jer kad vidimo što se tiče ukrajinskih vojnika, zarobljenika, opet biće pregovora, neće biti pregovora, pa se puštaju, pa izmena taoca, ipak očigledno da postoji ta neka komunikacija koju mi... To svi pričaju, da. Sve je to užas jedan veliki. Pogledajte, mogli se vidite one ranjenike iz Azovstalja, visimo ruka koja je već gangrenizowana i tako dalje. Dakle, sve su to užasi rata. Imali ste ono dete na Uskrs što je pogođeno u Odesi raketom. Dakle, svašta ima toga, jer je suština što je Ukrajina i Rusija su toliko različite i toliko bliske. I nalaze se na razdvajanju ne samo, dakle, nacionalnom, državnom, nego na kulturološkom obrascu razdvajanja. Neko će reći nisi u pravu, ali jednostavno je Ukrajina se Evrope izovala u smislu vrednosti, ne u smislu kvaliteta života, ne u smislu standarda, ne u smislu administracije, ali u smislu jasne vrednosti kuda žele da idu i vi vidite da se oni 80 dana brane usled toga. Šta je suština? Harkiv ili Harkov, kako ga ko zove, je ruskojezičan sa ruskom većinskom grupacijom, ali taj grad je pružio jedan nadčovečni otpor u početku ruske agresije. I kako sada objasniti da Rusi, koji se identifikuju kao Rusi, dakle, učestvuju u odbrani grada od tih ruskih oslobodioca. Razlog je jednostavan.
Veliki deo Rusa se ne identifikuje sa političkim Kremljem. On se identifikuje kulturološki, tradicijom, verom, sve to, ali ne i politički. I to vam je odgovor zašto u Azovskom bataljonu vi ste imali na početku, još 2014. veliki broj etničkih Rusa koji se nisu identifikovali s politikom. Ja sam imao priliku da upoznam jednu rusku državljanku koja je igrom slučaja zbog ove agresije vadila jermensko državljanstvo i ta devojka je, koja nema ni 30 kila s krevetom, 7 dana pešaka, autostopom, autobusom se vukla do Jermenije, ne bi li, dakle, izvadila državljanstvo kako bi mogla da nastavi da radi kao online učitelj engleskog jezika. I njena priča je samo jedna u nizu... Ruskinja. Ruskinja, tako je. Odnosno, ona jeste Jermenka, ali je, dakle, bila do juče ruska državljanka. I upravo ona kaže da je to primjer gomile ljudi koji traže puta, ne bi li mogli nekako... Da, da prežive. Da svoj posao i da prežive. Kaže gradski urbanista, imamo registrovanih oko 2.500 Rusa, ali neobično, u isto vreme imamo registrovanih doseljenih u Beogradu 800 Francuza i više od 1.000 Amerikanaca. Gužva je postala gužva na Beogradu. Gužva u Beogradu, gužva da. Gužva je postala u Beogradu. To sve užas i rata, jer pogledajte, ja vidim te Ruse u centru grada gde živim, ja vidim, pričamo sa njima, razgovaramo. Oni se klone političkih razgovora, ali mi vrlo dobro možemo da zaključimo, dakle, kuda sve to vodi, ti ljudi zaista nisu ništa krivi. Beogradski univerzitet je zatrpan zahtjevima i ukrajinskih i ruskih studenata da pređu da studiraju. Da bi dobili boravke, to trebamo da kažemo. Slušaj me, Darko, šta se dešava sa Turskom? Zašto je Erdogan protiv? Kaže, dolaze teroristi iz Švedske. A Erdogan je to već jednom radio na samitu NATO-a 2018. godine. Strogo je blokirao odluke. Nakon toga je imao sastanak sa predsjednikom Trumpom i otišao je s tog sastanka. Gundjević je bila je kanonada medijska, međutim Turska nije ništa zablokirala na kraju. Znači, Erdogan ima problem sa Fethullahom Gulenom. Ne zaboravite onaj puč koji je bio. Za dlaku je Erdogan sačuvao glavu. Vojska je mitraljirala mostove i civile. Džamije su zvale na džihad u tom trenutku za odbranu Erdogana. I on to neće svom dojučerašnjem drugaru Fethullahu Gulenu da oprosti. A Finska i Švedska kao demokratske države nisu izručivale nikoga koga je Turska potraživala. On u ovom trenutku svakako ima pravo da trguje za turski interes, jer je Turska druga vojska NATO-a, hteo neko to da prihvati ili ne. Sigurno je prva ili druga vojska u Evropi po broju stajaćih vojnika. I Turska je svakako jedan od prekretača igre u Ukrajini isporučivanjem Bajraktir dronova. Bajraktir dronovi od Nagornog Karabaha, Sirije, pa sada do Ukrajine su najtraženija bespilotna letilica na svetu. Turska nije sigurno te dronove dala bez političke volje. Tako da Erdogan trguje, ima pravo to da radi, ima svoje unutrašnje probleme. A to što je rekao da je Švedska nebezbedna zemlja terorista iz koje dolaze teroristi, šta je sve time rekao? Pa on misli... Šta je sve time rekao u stvari? Pa rekao je, ako mi ne date, na primjer, oslobađanje razvojnih kredita da mi lira ojača od kad me je Trump osakatio sa sankcijama na liru, kad mi je Trump udario zabrane za moje kompanije, e sad je gospodo vreme, pošto ja kontrolišem Bosfor, pošto ja sam glavni po snabdevanju oružja i pošto od mene zavisi i moj glasa u NATO da li će ovo dvoje da uđe, e sad ćete malo ono što ste vi Amerikanci uradili, e sad ćete to sve morati lepo da ispravite, ja hoću da mi lira jača, ja hoću institucije... Jel moguće, s obzirom da su Turci poznati kao dobri trgovci i da Erdogan dobro trguje? Jako je vešt. Sve je moguće, sve je moguće. Dokle god je on živ, on će moći, dakle, ovako da vodi Tursku na ovakav način koji je od Turske s jedne strane napravio svađalicu sa Zapadom, ali sa druge strane Turska nosi strateški ulog koji nije mali i koji ne može niko da zanemari. Erdogan je odabrao taj, nazovimo ga neki treći put u okviru NATO-a, jer pogledajte, zaista ima dosta tu trzavica, ali je jedan od garanta obuzdavanja Irana. S druge strane, garantuje situaciju na Bliskom istoku. Javna je tajna da Izrael i Turska sarađuju na uništavanju šiitskih i sunitskih terorista. A opet je javna tajna šta Erdogan radi sa svojim proksijima. Tako da sada je sve moguće, sve zavisi koliko će, dakle, samo Amerikanci proceniti kakva njima Turska treba, da li će i dalje da se ljute zbog onog S-400 ili se neće ljutiti, da li će doći neka... Ne zaboravite, Turska je nekoliko milijardi
ako ne i desetina milijardi dolara, investirala u F-35 program, najsavremenijeg aviona. Te milijarde su im nestale i rečeno je nećete to imati, kupili ste od Rusa oružje. Dakle, težak je to period odnosa, tako da mi sada možemo samo sa sigurnošću da tvrdimo da u ovom trenutku Finska ima nuklearno savezništvo sa Velikom Britanijom. Očekujem da će se i druge države priključiti, ali je teško prognozirati jer sada nemamo nekog Kissingera ko bi znao da uvede malo reda u ovo sve što se desilo, ali mi prisustvujemo globalnoj promjeni. Ali opet kažem, primjer Turske i Mađarske su primjer za Srbiju u okviru zapadnog bloka. A dobro, ja izvinjam, ali evo sad da se nadovežemo na Mađarsku, u Srpskom telegrafu, kaže Orbanov govor na polaganju zakletve koje svet krije, Evropa postaje kopija Amerike, nestaće sve nacionalne države, ako se obistini njegova prognoza o prljavom planu Brisela, neće više biti ni Mađarske, ni Srbije. Ali vidi, ta federacija u Americi se ponegde prilično klima, pošto je ovaj masakr koji je bio u Buffalu, je inspirisan strahom da će Belci postati manjina u Americi. To je rastući strah, kao što je rastući, nažalost. Strukturalni strah. Da, potpuno je ta priča počela da pije vodu kad su poslednji popisi bili. Mi nikako ne vidimo neki konkretan jasan popis u Americi. Pa ne vidimo. Generalno u zapadnim zemljama nikako da saznamo ne samo... Mislim, rasno pitanje je, nažalost, postalo bitno. Čekaj, da rešimo prvo problem Evrope. U inkluzivnom društvu se nalazimo, pa vidjet ćemo, ali pogledajte Erdogan, ovaj Orban, izvinjam se, ako on tako stvarno misli, on bi onda trebao da se odrekne briselskih fondova koje dobija Mađarska kao članica Evropske unije i da objasni Mađarima da njihova roba više neće nikada biti konkurentna. Tako da on vodi jednu, ide po tankom ledu podosta, ali bitno je da znamo šta Orban govori, a šta Orban radi. On jedno govori i moram da kažem da nam mnogo znači kao saveznik i da ta revitalizacija odnosa sa Mađarskom je ključna u ovim turbulentnim vremenima, jer Mađarska može biti saveznik Srbije i to se dokazuje s jedne strane. S druge strane, oni tekako zna gde je ta tanka granica. On je od mađarskog čoveka napravio konzervativnog reformatorskog vernika koji, dakle, se drži tih porodičnih vrednosti. I to nam samo pokazuje da taj evropski blok baš ne može sve da namete. Pogledajte primjer Poljske koja se je u sukobu sa Briselom zbog porodičnih vrednosti. I upravo su nam to primjeri kuda i kako možete da, kada ste za stolom, a ne van stola ili ne daj Bože na stolu, da artikulišete svoj interes, a na način da garantujete ekonomski razvoj. Zato ja, iako se ne slažem s politikom Orbana, mislim da on upravo daje kontraargument svim evroskepticima u Srbiji, kako dakle u Evropi nije moguće voditi neki svoj put. Nije moguće voditi, pa ali on ga vodi s obzirom da evo vidimo... Pa da, on je dao njima kontrargument. Aha, da, misleći na to. I pošto mi Tanja ovde pokazuje koliko imamo vremena, s ovim dojavama bombe, novi rat, novi oblik rata, mislim, ili pritiska... To je užas, to je štetočinsko jedno delovanje koje je i plansko i koordinisano, unapred pripremljeno, usmeravano, očigledno vrlo dobro. Mete koje se biraju, to su mete koje se reflektuju na veliki deo populacije, unose veliki nemir. Pogledajte, jedna škola, samo jedna, a ne 97 škola. 179 do kraja dana. Dakle, sad i dalje raste. Pa to je prava epidemija. I ja mislim da je potrebno, dakle, raditi jače sa međunarodnim partnerima i isterati na čistac ovu priču, ko zaista stoji sa kojim ciljem iza toga. Ali pogledajte, pre dve godine mi smo pričali o sajber pretnjama javno i govorili da nije, na primjer, saradnja sa Amerikom, sa NATO-om, da to nije samo vojna saradnja, nego upravo ova sajber saradnja. I da je to neophodno, dakle, da se unapredi kako biste mogli da se uvijek. Šta će biti ako neko napade elektroenergetski sistem, hakerski napad? Evo, pojavili su se anonimusi. E, to sam sad, anonimusi koji su objavili rat Srbiji. Šta ćemo sad? A Interpol neće da sarađuje, zemlje neće da sarađuje, iz kojih stižu te pretnje, Poljska i Norveška se pominju. Moramo da sagledamo, jer pogledajte, svet je jedno selo koje od VPN-a i par trikova vam zavisi odakle će dolaziti napad. I tu moramo biti jako oprezni, moramo, dakle, potražiti međunarodno pravnu
pomoć. Ja verujem da naše nadležni organi preduzimaju sve što mogu u odnosu na bezbednosnu procenu koju su uradili, kako će, dakle, primenjivati kontramere na sve ovo, ali opasnost za jedni Anonimus i Srbiju, koja je 3 miliona eura dala Ukrajini na donatorskoj konferenciji, označavaju na takav jedan način da je međunarodno klevetaju. To samo pokazuje da ta grupa ljudi ili kogod da su, rade onako kako su, dakle, navijeni, odnosno plaćeni, i da nema tu nikakvih činjenica na koga će se oni nadrznuti i zbog čega, ali važno je da se sačuva prisebnost, da ne dozvolimo da nam padne poverenje u državne organe, jer pogledajte, ovo je klasičan terorizam. Imate element straha, imate neke političke zahteve koji se ističu kao da su ih pisali anarcho-liberali sa kraja 19. veka. Promene životnih tokova, potpune, poremeće života. Sve se menja, indirektan ekonomski trošak. I što je najgore od svega, imate pokušaj da se naruši poverenje u institucije bezbednosti Republike Srbije. Sve je to, dakle, terorizam, iako nijedna bomba, hvala Bogu, nije pukla. I upravo zato mora se tako i pristupati. A mislim da je važno da pretnje prestanu. A sad kad saznamo ko je i zašto izvodio ove operacije, mislim da bi trebao da odgovara. Ne vjerujem da je baš toliko teško da se to sazna. S druge strane, može se desiti da izvodi i kompjuterska skripta, takozvani trol. Tako da i to je moguće. E sada, ako pogledate ono pismo, kako je, tamo je falio još samo Vatikan, ljudi, reptili, iluminati, sve živo na šta prosječan Srbin se onako aktivira. Tako da takav emotivni naboj pisma mi je onako dosta sumnjiv, ali opet kažem, ovdje je najvažnije da ti napadi prestanu i da ne dozvolimo da se pronese nered, strah i panika. E, pogledajte, kad je bomba u pitanju, neko će ovdje doći i reći nama, izađite napolje, mi ćemo izaći napolje i kasnije ćemo saznati da je bomba. Šta će biti ako neko podmetne nešto gore i napravi zaista realan osjećaj panike? Jako važna tema, da ne bude da smo propustili. Sutra će biti posle 60 godina služena prva zajednička liturgija između vladika iz Makedonije. Imali smo i do sada vladika iz Makedonije, vladika Jovan, arhijepiskop utamničen i ostao trajno invalid i ići će sada u penziju, ali je Srpska crkva odlučila da prigrli, odnosno da se pomiri sa dosadašnjim raskolnicima. Mnogi kažu da je to genijalan potez i sjajan razvoj situacije za Srbiju i Srpsku pravoslavnu crkvu, ako se opet ne umešaju neke sile da ovo pokvare, ali eto, Makedonac je sutra ujutru u hramu Svetog Save, istorijski događaj. Velika stvar, zaista, i potvrda da Otvoreni Balkan zaista funkcioniše i u ovim krutim verskim pitanjima, i to zaista pokazuje jedan novi kvalitet. Mnogo hvala. Hvala vama. Naši Irina Veljković i Darko Obradović bili u prelistavanju na sve teme.